Zovem se Aysela, imam 40 godina, rođena sam u Bosni, živim u okolini Tuzle. Nisam udata i ne stidim se toga. Nikada nisam želela da uđem u brak samo da bih bila udana. U životu sam volela, bila povređena, ali nikada nisam izgubila veru u ljubav. Sada, sa 40 godina, više ne tražim bajku. Ne tražim princa, tražim čoveka. Nekoga ko zna da zagrli kada je teško, da ćuti kada treba i da se raduje sitnicama. Volim jednostavne stvari, miran dom, tihe večeri, šetnje uz reku i razgovore bez pritiska. Radim, živim sama i nemam velike zahteve. Samo jedno, da te mogu pogledati u oči i da znam da sam kod kuće. Ako si između 42 i 55 godina, slobodan, ozbiljan i znaš koliko znači kada te neko iskreno čeka, možda si baš ti ono što mi treba. Javi se. Možda ova poruka nije slučajno stigla do tebe,